Drago mi je što sam vas upoznao, mnogo toga dobrog sam čuo vama, pratim boks naravno, dolaskom Borovičanina, ja bih rekao da se boks u Srbiji ponovo vratio. Ja pamtim boksere još od Marića i Jakovljevića, Todorovića, Kahrimana i tako dalje, tako da nekako sam posle nekih ovih poznatijih sportova uvek voleo i boks. Razlog ovog poziva je sinoćni nastup, a i pre toga kamp olimpijskih nada. Naš Ognjen Antić je očigledno i sinoć, a i ranije pokazao, nadam se to ćete vi potvrditi ili ne, da je budućnost srpskog boksa. Pa, ja kao selektor juniorske mladinske selekcije mogu samo da kažem da je Ognjen Antić jedan vanserijski talenat. Ne sad zato što pričam o njemu, nego zaista je tako. Ognjen Antić je već duže vreme kod mene u selekciji, bio je čak i u juniorima. Prošle godine smo bili u Ploješti na evropskom prvenstvu gde je bio veliki potencijal za medalju. Međutim, znate šta, generalno u svetskom boksu imamo veliki problem sa sudijama zato što tu dosta se lobira i jako je teško da, mislim, mi kao Srbija u principu retko ko nas nešto preterano voli i onda uvek gledaju nekako da nas sruše, tako da da je bilo drugačije, ja smatram da bi Ognjen Antić veoma bio blizu medalje, možda čak i uzeo. Tako da što se tiče sinoćnog meča, mislim da tu nije bilo neke preterane mislim neke nedoumice šta će biti. Ja sam mislim ta dva oba momka su u selekciji, Marko Jovanović i Ognjen Antić, međutim Ognjen Antić je momak koji je za pet klasa iznad Marka Jovanovića, tako da to je bilo i očekivano. Ognjen je malo pre bio tu kod mene u studiju, razgovarali smo, on se priprema, sutra putujete, ide za Beograd, pa onda za Budvu. Očigledno da, ja ću malo proširiti, zaista napreduje srpski boks. Video sam, sinoć sam gledao, one devojčice fenomenalne, zaista dosta mladih, talentovanih. Zasluga je, ja bih rekao, izvinite što ću tako reći, na vama i novom pristupu srpskom boksu. Pa što se tiče boksa, ako poredimo vreme kada sam ja boksovao i vreme još pre toga, boks je znatno napredo, to je pre bilo nezamislivo da mi idemo na turnire, da idemo da dobijamo sportsku opremu na svakim pripremama i te pripreme da se održavaju. Sada su pripreme, skoro svaki mesec se održavaju pripreme. Evo sad mi idemo u Budvu, to što vam je Ognjen pričao, idemo u Budvu od 16. kreću pripreme. Mi ćemo tamo biti na svetskom kampu, u najluksuznijem hotelu, znači sve će biti savršeno, gde će imati mogućnost i Ognjen kao i drugari iz selekcije da napreduju, da vide nešto novo, da se susretnu sa ruskom selekcijom, sa kubanskom selekcijom, sa svim selekcijama, najjačim selekcijama sveta. To mnogo znači i to je iskustvo koje ne može da se, nema cenu. Mi smo bili sad u Rusiji smo bili u Moskvi pre svetskog prvenstva. U Rusiji smo bili 24-5 dana, to je bilo neko iskustvo koje jednostavno, eto, to ne može da se doživi. Znači, trenirali smo sa Rusima, bili u njihovom kampu, znači, bukvalno smo radili sve što i oni. Nakon toga smo otišli za Jermeniju, svetsko prvenstvo u Jerevanu koje se održavalo. Tako da, kažem, taj sad u Budvi što se bude održavao, taj svetski kamp, to je jako, jako bitno za njih i sve što više bude bilo kampova i takvih mečeva, mislim da rezultat ne može izostati. Posle tog kampa sledi i to veliko takmičenje, koliko sam razumeo, Ognjena. Posle tog kampa napravit ćemo, posle tog, prebacio sam se na, mislio sam da mislite na evropsko prvenstvo, ali pričat ćemo o tome. Nakon tog kampa počinje Jadranski biser, to je jedan izuzetno, kažem, turnir, jak turnir svetskog ranga, to je, ajde da kažem, možemo slobodno reći kao nekom mini svetskog prvenstva.
Nakon toga ćemo napraviti neku malu pauzicu od 4-5 dana i onda kreću pripreme na Zlatiboru. Spremamo se za evropsko prvenstvo koje će se održati u Poreču 4. mjeseca.